Evo, vidjeli ste i ovu situaciju. Miki je kaže, ne volim te, ali ja sam se zaplakao. Ludo, ja kad vidim da neko plače, počne mi ja u pičku. Ko da nisam normalan, nekad nisam to bio. Ne, i zavoliš ljudi i ti onda kenješ po nama koji to izradimo. Ja nisam pristrasan, ja sam Dalili rekao na takvi ružni reči da vi nemate pojma. Ali opet kad je žena u pravu, u pravu, kad je Dejan u pravu, Dejan je u pravu. Kod mene nije stalno Dalila u pravu ili stalno Dejan. Kod mene, kod mene. Kod mene je u pravu nekad i ona, nekad i ona. Nekad i car! Po meni svako može naći argumenta da brani svakoga. Naravno, kad gledaš to, to je normalno. Kad gledaš realno, jebim. Tiše, Dejana, ću se prokomentariš ovaj klip, jesi gledao? Pa nisam gledao, ne znam ni šta bi komentarisao, nisam ni čuo naš. Tiše! Milice, ajde čujemo tebe. Nisam šta je bilo rečeno. Dobro večer. Okay. Možda kad budem čuo izlaganje pa okudim nešto. Jesi slušala ovaj klip i gledala? Da, jesam. Pa u tom trenutku mi smo obratili pažnju kad je baš na tu pesmu Dalila izašla napolju. Ali iskreno ne znam što bi komentarisala, meni sve ovo izgleda nerealno. Vratilo je se sve šta je u... Samo malo košulju dole, vidim se gaći se. Dobro. Vide, vide. Šta je uradila... Meni dobacuju sa strane. Zvunili ste me sad. Šta je uradila i... Ne znam, iskreno... Šta da kažem, žao mi je Dejana kad gledam... Onda u jednoj situaciji ne mogu da kažem da je žalim. Sama je kriva za svoje postupke, ali kad vidim da nekog plače, malo pre u pušioni se isto zaplakala kad je on pričao o njihovom braku. Sad, da li se ona zaplakala zbog Filipa ili zbog njihovog braka, šta je on pričao, ne znam, ali što se tiče nje, povređena je, sve to stoji. Gledamo njihovu vezu, jesu svi bili protiv njenog postupka što je uradila sa Filipom, ali kad smo, da gledamo njihovu vezu i tu ljubav, da obratimo pažnju na to, povređena je i to... Je ti žao Dalile? Pa jest. Jest to se ovis... vidi kada večeras kad se sedala za, da si saosećana, iako nisi nešto komentarisa, bilo ti jako teško. Pa... Zato što ona verovatno dobra prema tebi ili šta sad, ne znam. Imao situacija gdje je mene komentarisala, nije bila u pravu, ali nema veze, gledam kako god mene komentarisa, ali meni kad je nekog žao, ja ću reći. Žao mi je bilo zato što nije trebalo, desilo i se to, verovala je u tu ljubav, pričala za tu ljubav da će ta ljubav da traje, da ima budućnost i onda odjednom se ovo desi. Ona je prva garantovala i tvrdila tu ljubav. Kako će to da traje, kako će sve to da bude bajno i sjajno i da je to njena prava sreća. Nažalost, nije tako. Hvala ti, Milice. Ajde, čujemo i Frana. Sad da je recimo Dejan u ovom klipu, sad bi se Dalila ustala i rekla, aj sad on patetiše, sad on ovako, sad on onako. Vidimo da se to sve sad isto njoj dešava. Mislim da je nju sad sve stiglo, samo što on nije očekivao da će se to desiti njemu od žene s kojim je 5 godina živio, s kojim je 5 godina bio u braku, njoj se to desilo s nekim... 2 mjeseca za kojeg je znala otprilike kakav je i šta se može desiti. Tako da nek pripazi samo sljedeći put kako će komentarisati njega koji je bio 5 godina s njom u braku i šta sve proživljava. Dobro, ne, nebitno. Kažem ovako. Mislim da treba rađe pripaziti ona kako će u buduće komentarisati svoje njegove reakcije, zato što eto vidimo da se sve to sad njoj dešava upravo isto, a nema ni blizu sličnu težinu kakvu ima ovo njegovo i ovo njezino. Tako da eto, to je to. On tim, Dejan, ovim ovakvim reakcijama kakve sada ima Dalila, nažalost, je Dejan kvario njihovu sreću. Da. Pa mislim svakako da on nakon 5 godina nije mogao i bilo je patetisanje, bilo je sve najgore što on onako reagira, ona reagira ovako nakon nekog kog je upoznala prije 2 mjeseca, tako da eto, nema mi baš smisla. Pripazi samo sljedeći put kako ćeš rađe njega komentarisati. Mateja, da čuva i tebe. Dobro večer, Milane. Pa, iskreno, u pravu su ove ljudi kada kažu da sad se dešava sve to što je zamerala Dejanu, ali imaju pravo na to nekako. Šta znam, jeste se desila ta neka i da kažem i karma i sve to, vratilo je se sve što je učinila, ali verujem da je sada ona možda, ne znam da li to priznala, nisam kroz ispratio, ali ona je sad svesna. Tek kad ti se desi to nešto, onda si nekako i svestan i mislim da tek sad razume
Dejana i situaciju koju napravili, sve to. Kako se on osjećao, da. Kako se on osjećao, da. I ovaj, iako ona ovdje ustaje i kaže i nije mi žao i ovo i ono, ovaj, siguran sam da negde... Tiše, malo ja sam jučer u njenoj jednoj rečenici kada ustala i rekla kao da ona neće njemu ni da priđe, ni ovo, ni ono, a opet nekako tim izlaganjem je onako indirektno tražila da on njoj priđe. Znaš, i onda, ne znam, ovaj... Krivo mi je sad što se... Samo Dejan može da učeš, ako su njegove rečenice, tako su se vodili u svoju kraju, tako da sad indirektno traže njega da je podigni iz ove situacije, ali prosto... Oni nisu išli u braku. Pa znam da nisu, ali eto, tim nekim osjećanjima se vodili. Nisu, ali ja ne bih, iskreno, meni ne mogu da se porede toliko ove dve situacije. Jeste, ima nekih elemenata i to, ali ni blizu odnos od koji traja 5 godina, brak i to sve, i neka veza ovdje iz reality od mjesec dana. Ja to ne mogu baš da stavim, kad bi stavio na tas, nije mi jednako. Porede isto, se, naravno. Porede pa, naravno. Se situacije samo iz toga što se je desilo slično. Eto, ali... Okej, okay, hvala ti, Mateo. Ajde vidite sljedeći video snimak odmah sada.